Treći dan završnih ispita malih maturanata, evo smo u osnovnoj školi Olga Milošević i direktor Darko Dimitrijević. Prošle su 2 dana, prošle su srpski i matematika, ajde da se osvrnemo kako su prošla ta 2 dana kod vas i evo ovaj treći dan koliko je đaka i za koji su se predmet najviše to odlučili. Pa prva 2 dana kada je bio maternji jezik, to je srpski jezik i matematika, prošli su bez ikakvih problema. Završni ispit je sproveden u skladu sa pravilnikom i sa stručnim uputstvom i nismo imali nikakvih pritužbi ni na rad nas kao školske komisije, ni na naše učenike, ni na celokupan proces. Kada je u pitanju današnji dan, danas imamo taj izabrani predmet i najviše učenika u našoj školi opredelilo se za biologiju. U 9 sati počinje testiranje i verujem, s obzirom da su taj predmet sami birali, da će danas biti nekako najefikasniji i najbolji u rešavanju ovog testa. Koliko je to đaka prodefilovalo, to jest koliko đaka ste imali za polaganje? 68 učenika u školi Olga Milošević polagalo je završni ispit u 2024. godini. I ono što pretpostavljam dalje čeka su ti preliminarni neki rezultati, kad njih mogu da očekuju? Pa 24. ćemo znati rezultate i nakon toga oni se posle opredeljuju u kojoj će škole, mislim oni su se već opredelili, onda popunjavaju liste želja i dalje idu aktivnosti po kalendaru. Nakon toga ih naše ministarstvo razvrstava tamo gde je slobodna mesta i ono što je potrebno oni ispunjavaju i posle toga se oni upisuju u željene škole.